Šta gledate to? Laro? Uamaro? Srećna nova Godina. godina. Žele ti? Mama i tata. Ovo ću da se čuvam. Dobro. A popio čaj? Da, nema. Popio čaj. A malo ja ostavim. Da. Ali znaš šta, Laro? Nema ovdje nijedan paketić. Biće da nisi bila dobra. Može ovo nje? Nije, to smo ti tata i ja kupili. Sad ću sam dobiti. A? Ko je? Šta je? Juuu, lutka. Šta će da mu kažemo? Luka je dobrodošao u naš dom. Šta radi, bre? Mi da se pomira. Luka, šta reći? Da li ti se sviđa Luka? Da. A? Puno mi se sviđa. Da li si to želela da ti donese? Deda Mraz, da li doneli su ti tata i mama? Ćao Luka, dobrodošao. Snimit ću vam jedan poseban video šta sve Luka može da uradi. Jedva čekam da vidim. Pogledajte drugari kako je lijep, kako ima velike plave oči, cuc, luđovo veliko plavo delo. Mnogo mi se sviđa. Mnogo sam sretna što sam dobila novog drugara. Drugara ima ovde. Čekaj. To pa nekako da je roba, a? Ne. Ugledajte paketnik. Drugari, to je Luka. Drugari, u ovoj irostrafici ima nešto. Drugari, ovo je kao bombona. Nije toliko bombona. Hoću ja da. Ne, nije to bombona, bravo. Nego je tako. I još nešto. Imamo moj vrtaj. Ti si slušao malo. Sad ćemo da otvorimo. Ta bombona je za mene tamo. Nije bre, to pakovano je. Nije bombona. Ne. Stav. Veliko kinder jaje. Drugari, šta li se unutra nalazi? Vjerovatno neka velika igračka. S čemu šta se nalazi ovde? To je čokolada. A? Prijatno. Ne znam ja šta. Ajde da probamo čokoladu. Njami, njami. Čokolada. Lijepo. Nije, ali su čokoladni ovi mali sneškići. Drugari, pogledajte kako je lijepo ovaj sneškić. Ima lijepu rozu kapicu i rukavice, klizaljke. Ovaj isto ima prelipi šal, prelipi ovaj poklon, kapicu. Ovo ima prelepe naočare, skijanje. Čekam da ga prelepo smažem. Pa da bude prelepo. Ja hoću da pojedem ovog sa klizaljkama. A ti, Laro? Ja ovog zelenog. Ti zelenog. A tata ti, kog bi ti volao da Ja smažeš? bi volao sve da ih pojedem. Ne može. Tata bi sve da smaže, ali ne može. Ne,
Ne, ja neću. Larova poklon od Deda Mraza? Ne znam, jedino da ga tražim ako negde mi nije sagario, ne znam, ja de. Pa da nisi bilo dobro, pa ti ništa nije dao. Oviš da popiju čaj. Pa bio i rekao, Lara nije slušala. Nema ga paketića, ajde da pogledamo još jednom kod Jelke. Ajde. Čekaj, ako je bio, a poklona nema. Pa nema nikakvog smisla. Da li ima? A? Nema. Ja ne vidim. Možda negde u mojoj sobi. Misliš, pa niko ti tamo nije ostavio paketić. Ajde da vidimo. Ima nešto. A? Ali sad. Juuu, Ivane, vidiš šta ga poklona. Kako nisi vidjela to kad si se probudio? Ne znam, nisam ni ja kad sam namještala sobu. Mama, ajde ti čitaj, ne mogu čitam 25 od Da vidimo šta je napisao Deda Mraz. Da li si spremna da čuješ? Skini mi to da mogu da pročitam. Sad ću. Daj. Kaže Deda Mraz. Laro, ove godine si bila vredna i poslušna. Da ispunim jednu tvoju želju. Imam jedno iznenađenje za tebe. Video sam da voliš... Ovo ću poslije da ti pročitam. Ajde da vidimo koju želju ti je ispunio Deda Mraz. Mogu prvo ovo. Ajde. Ovo je Deda Mraz upakovalo. Kinder jaje za devojčice. Wow. Ajde vidimo dalje. Šta je doneo? Ajde. Da vidimo šta piše. Uključi kefalo. Deda Mraz je video da ti voliš te karte. Bravo, deda. Mi se to nismo setili, jel tako, Ivane? Da. Nismo. Ajde da vidimo koji poklon je to. Za različite. To je bilo za lepljeno i pismo. Ne mogu da iscepam. Wow. Šta ćemo da kažemo, dedi? Hvala puno. Šta je biti? Eto je... Zvučnik. Treba mi za auto. Ne. Ne? A? Se nalazilo lutkica. Ajde da pročitamo drugi deo pisma. Da. Imam jedno iznenađenje za tebe. Koje? Ne znam, kaže, video sam da voliš trikove. To je istina da ti voliš trikove. Da. I zato imam jedan trik za tebe. Koji? Kaži hokus pokus, Hokus pokus. preparandus Preparandus. i pogledaj ispod kreveta. Još jedan poklon. Jao, šta li ti je Još doneo? nešto mi je Daj da napisao. vidimo šta piše. Pročitaj. A? Čekaj. Ajde da pročitamo pa da otvorimo. Kaže, ho, ho, ho. Roditelji ne smiju da se lažu. Au, znači video Deda Mraz. Potrudi se u novoj godini da budeš još vrednije i poslušnije. Nadam se da sam ti ispunio želju i da ti se pokloni sviđaju. Sviđaju mi se pokloni. Ho, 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 Deda Mraz. Vidim šta ovde. Pa ajde da vidimo šta ti je to spremio, deda. Šta je ovo, Ivane? Da vidim. Šta? I štapić. Magični trikovi. Magični trikovi. Može mi želim šta? Možda se pretvoriš u... Mhm. Ne, može ovako. Dobro, tata. Šta je to? Neka knjiga. Knjiga. Knjiga kako da izvodimo trikove. Ja sad idem da otvorim polako sve poklone, pa ću posle da im pokažem.
Hvala puno Deda Mraze što si mi kupio ovako lepe igračke. I hvala mama i tata što ste mi isto kupili ovako lepe poklone. I nadam se da su sva deca na ovom svijetu srećena kao i ja. Ovdje ima još nešto, nisam videla kada sam otvarala za večeras. Stvarno? Da. Ovdje ima neke bombonice, prepostavljam, a ova drugarika vola ga zapisa. Ovdje ima još nešto, kao da je neko Kinder jaje. Ispade. Ovo je drugarino ovogodišnje pingvin jaje. Drugari, sada ćete da vidite šta sam ja sve to dobila. Da ste i vi uživali kao ja dok sam otvarala poklone i nadam se da je vama Deda Mraz ispunio barem neku želju. Pišite mi na moj Instagram profil lara_bubamara1 šta ste vi sve dobili od Deda Mraza. Drugari, ako se svidio video, obavezno ga lajkujte ili zapratite moj YouTube kanal Lara Bubamara. Mi se vidimo nakon mojih videa. Ćao, voli vas vaša Lara.